baš kako se zove, kao što i sami kažete, od samog starta smo mi bili ti koji smo nametnuli naš ritam i mirno smo priveli utakmicu kraju. A Srbija uvek ide da na odbranu u svakom smislu, tako da to je kako zove taj neki stil koji mi gajimo uvek i uvek ćemo gajiti. Naravno, u svog slučaja da znači i nadam se da ćemo i nastaviti tako da igra. Pa sigurno je da kad igra Srbija uvek postoji pritisak na Srbiju, pogotovo zbog toga što smo u poslednje 3-4 godine najbolji, tako da uvek postoji ta neka vrsta pritiska, ali mi se trudimo da budemo rasterećeni. Hvala puno, sreće. Hvala.